Hoću ovakvu kućicu, tačnije jelo u obliku kućice. Hoćete moći da mi napravite to? Izgleda da je Emma smislila težak zadatak za naše učesnike. Roxy i šef ne mogu ništa smisliti. Ali baka već zna šta treba raditi. Zanimljivo šta će spremiti. Napravit ću kuću od povrća. Izvini, Roxy, nisam namerno. Okej, gde sam stala? Tačno, šargarepa. Treba je iseći na štapiće. Tako je, odlično mi ide. Polako. Zatim stavljam šargarepu, krastavac i... gde je ostalo povrće? Roxy, jesi videla šargarepu i krastavac? Čudno, gde su nestali? Tačno se sećam da sam isekla puno povrća. Šefe, niste ništa videli? Pratim vas. Ako saznam da ste pojeli moje povrće... stanite. Gde nestaje šargarepa? Stani, lopove! Oho, pa to je zec. I on je ukrao šargarepu, kako slatko. Baka sigurno nije očekivala takvo iznenađenje. Presladak je. Da, mnogo. Smislila sam. Napravit ću slatku kućicu od mojih omiljenih slatkiša. Za početak ću napraviti osnovu kuće od vafla, a na vafle ću zalepiti puno želemeda. Prvo ću sastaviti kuću, a zatim je ukrasiti različitim žele bombonama. Da, baš je lepo ispalo. Poslednji dodir i to je to. Bako, kako ti se čini? Baš dobro, draga. Wow, baka je također uspela da sastavi kuću. A zec je i dalje sa njom. Ostalo je dodati poslednje dodire. Eto, kuća je skoro spremna. Izgleda nerealno. A ovo mi ne treba. Izvoli, dušo. Jedi. Kako je zgodno imati zeca pri ruci, koji će uvek pojesti sve suvišno. O Bože, šefe, kako ste to uradili? To je moje remek delo. Ogromna kućica od medenjaka. Emma će biti oduševljena. A vaša kućica izgleda smešno. Mi se to neće dopasti. Dakle, ostalo je dodati nekoliko detalja i to je to. Ali zalice na štapićima. Malo šlaga. Da, odlično mi ide. To je to. Samo pogledajte. Moje remek delo je spremno. Wow, šef se baš potrudila. Šta? Šef želi još nešto dodati? Wow, kakav efekat. Super, Emma će sigurno biti oduševljena. Usput, vreme je da saznamo Emmino mišljenje. Super! Tu je toliko lepih kućica. Hoću da probam svaku. Ali posebno ovu. Najvišlje. Wow! Pa to je medenjak. Ekstra. Baš mi se sviđa. A šta je ovo? Kuća od povrća? Ne, probat ću je kasnije. A ova kuća od želemeda? Baš mi se sviđa. Kako slatko. Oduševljena sam. Dobro, ostala je kuća od povrća. Uzet ću paradajz. Ne, fuj, mrzim povrće. Treba izabrati pobednika. Emma je primetila našeg slatkog druga. Odlično. A šta sad? Emma odlučila dati zecu da odluči. Zanimljivo, šta će mu se najviše dopasti? Kuća šefa mu se ne sviđa. Dobro, idemo dalje. Sestrina kuća mu se također ne sviđa. A šta je sa bakinom kućom? Wow, nevjerovatno. Pobedila je baka. Čestitamo. Stvarno?
Odlično! To mi je prva pobjeda. Hvala svima. I hvala našem slatkom drugu Zecu. Hle, šta to radiš? Kako zanimljivo? Pa to je nova igrica Multidosort. Skenirajte QR kod, instalirajte u Google Playu ili App Storeu. Biće zabavno. Šta sada želi mala Ema? Wow, to je fudbalska lopta. Ideja neobična. Da li možemo početi? Aha, Ema je započela novu rundu. Dobro, ja ću napraviti tort u obliku fudbalske lopte. To bi trebalo da bude ukusno. A za početak ću napraviti običnu, klasičnu tortu. Naravno, trebaš što više fila. O da, odlično mi ide. I sama bih rado pojela to. A sada treba odseći sve suvišno. Eto, napravila sam polukrug. To je baš ono što mi treba. Zatim mi treba crni marcipan. Treba ga razvaljati. O da, tako je. Zatim ću iseći pentagone od belog i crnog marcipana. Zatim treba zalepiti ove figurice na tortu i to je to. Ispala je prava fudbalska lopta. Hoću da isečem. Hej, gde je nestala lopta? O ne, lopta je zaista kao prava. Čak i skače. Oho, šta baka radi? Bako, svaka čast! Hajde još! Jao, bako, stanite, to je šefova torta, a ne lopta. O ne, moja savršena torta! Bako, razbili ste moju tortu. Pa šta? A sad ću vam pokazati kako napraviti loptu od lubenice. To će sigurno biti zdravije od torte. Ema mora jesti više voća i povrća. Eto, gledajte. Mislim da to baš liči na loptu. Ok. A sad ću iseći lubenicu na dva dela. A zatim treba izvaditi unutrašnjost. Tako je. A unutra ću staviti omiljeno Emino voće. Kakav miris. Tako je. Pokrivam drugim delom lubenice. Šta je to bilo, Roxy? Nisi trebala da diraš moje voće? Izvoli. Draga. Wow, kako ukusno. Dobro. Za početak mi treba balon. Eto ga. A sad ću ga preliti belom čokoladom. Tako je. Čekam da se čokolada stvrne. Mislim da je gotovo. Mogu probušiti balon i bam! Eto! Ispala je čokoladna kuglica. Pogledajte. Sad ću sipati unutra M&M's bombone. A sada treba nacrtati fudbalsku loptu. Obožavam da crtam. Posebno čokoladnim sirupom. O da, odlično mi ide. Polako. Neću nigdje da žurim. Super, moje lopte se uopšte ne razlikuje od prave. Jao, a kod šefa je sve loše. Baš mi je žao. Vreme je isteklo. Ema čeka vaša jela. Wow, kako je lepo ispalo. A ovo izgleda loše. Izgleda odvratno. Wow, lopta od lubenice, ozbiljno? Super! Sad ću probati. Wow, to je moje omiljeno voće. Tu su čak i jagode. Obožavam ih. Idemo dalje. Ova torta je uništena. Dobro, probat ću malo. Ukusno je, nisam očekivala.
Окей, ostala je posljednja torta. O, izgleda da je napravljena od čokolade. Sad ću je razbiti. Wow, koliko bombona je unutra. To me podsjeća na pinjatu. Ekstra. I čokolada je jako ukusna. O, da. Oduševljena sam. Pobedila je, sestra, čestitam. O, da. Pobedila sam. Hvala puno. A sada hoću neku hranu u obliku palete. Možete početi? Okej, to je lako. Treba će mi hleb. Prvo se treba rešiti kore. Odlično. Ispao je krug. Napravit ću rupu ovde. A zatim u svaku rupu stavljam Skittles. Bombone su šarene i podsjećaju na boje. Super! A sad mi treba roza Nutella i Poki štapići. Prvo Poki. Vadim jedan štapić. Umačam ga u Nutellu. I eto, pogledajte, to baš liči na četkice. A šta je smislila baka? Da, i nama je zanimljivo. Očigledno je baka odlučila da napravi klasična jaja u obliku palete. Zanimljiva ideja. To je i prosto i ukusno. Wow, baka je nadmašila sebe. Jedva čekam da Ema proba ovo remek delo. Da, slažem se. O, kakav je to miris, baš lepo. Ne približavajte se, bako. Već ste uništili moju tortu. Neću vam dozvoliti da uništite još jedno moje jelo. Pogledajte, to su šareni kolači. Miris je nevjerovatan. Ostalo je dodati šareni fil. O, da, boje su prelepe. Pogledajte, to baš liči na paletu sa bojama. Ema, brže probaj dok se nije ohladilo. Wow, tako ste brzo završili. Izgleda jako privlačno. Počet ću od ovog jela. Oho, to je četkica i paleta. Od čega je četkica? To je Poki. A paleta je od hleba. Super. Idemo dalje. To su jaja. Sad ću probati. Sviđa mi se to. Wow. A sada hoću da probam ovaj kolač. O, da. A baš mi se sviđa. Oduševljena sam. I već sam odlučila. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Ema ima odličan ukus. Odlično. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.